Ćao svima, moje ime je Elizaveta i dobrodošli na moj kanal. Znam da me dosta dugo nije bilo i zbog toga sam rešila posle dužeg vremena da se vratim ponovo snimanju videa i za danas vam spremam video koji ste verovatno čekali godinu dana, pošto mislim da sam zadnji video bukvalno snimala pre godinu dana, ali šta da se radi. Nadoknadit ću vam to, obećavam, znam da skoro svaki put to kažem, ali ovog puta će to biti definitivno, nadam se. Tako da danas snimam onaj dobro poznati challenge koji se vama veoma svideo, a to je jedem naredna 24 časa hranu u zelenoj boji challenge. Zaboravila sam da kažem, veoma bi mi značilo ako biste se pretplatili na moj kanal i možete da me pratite na Instagramu ako želite. Vidite moj Instagram username ovde. I to je to. Ja sam zapravo pre nekoliko dana bila u kupovinu namirnica za danas, tako da imam neke klipove, ali iskreno da vam kažem, nisam nešto baš bila raspoložena za snimanje iz razloga zato što sam bila kod zubara i samo što sam završila sa njim i samo moram da vam priznam da je veoma toplo u ovom džemperu. I tako. Ako želite da vidite šta sam kupila, nastavite da gledate. Znači imamo, ja obožavam da jedem humus, tako da sam definitivno kupila ovaj zeleni humus, to mi je preslatko. Imamo onda neke krastavice, imamo zelenu salatu, imamo malo kivija. Ako nam se jede, znate, nešto za užinu, nešto slatko. Za ručak imamo ove taljatele koje su zelene, bar su na slici zelene, vidjet ćemo kakve su kada se otvore. Onda sam uzela pesto sos samo zato što je zelen, a pesto sos je meni odvratan, tako da ćemo vidjeti da li možemo nekako da ga napravimo da ne bude odvratan. I na kraju sam kupila neku krem supu od brokula, pretpostavljam da je to brokoli. I na slici isto zelene boje, nadam se da je zelene boje kada se napravi. I tako. Evo ovako, drugari, ne znam da li me vidite. Nadam se da me vidite. Za doručak ćemo praviti humus, tj. nećemo ga praviti jer je već spreman. Za doručak jedemo humus i krastavicu. Ja volim tako da iseckam, na primjer, uglavnom krastavice i šargarepu onako kao u štapićima, mislim da me ne vidite, zato moram ovako. I volim to da umačim u humus i da mi to bude doručak. Veoma je zabavno jesti i veoma je ukusno ovog puta. Nećemo jesti šargarepu, pošto je šargarepa narandžaste boje, ali ovo je savršeno i ne brinite za mene, neću biti gladna, moram da vam kažem, zato što sam od skoro prestala da jedem hleba i ovo je za mene sasvim dovoljan obrok, čak je ova krastavica i prevelika. Ali sada ćemo krenuti sa seckanjem, prvo nje. Treba nam nož. Evo jednog. Evo ovaj mi se više sviđa. I prvo ću iseckati ove krajeve. Tako, to ćemo baciti. I sada ćemo ovu krastavicu seći na pola prvo. Tako, i onda ćemo iseckati na ovako kao na štapiće. Ova krastavica je velika, tako da će vam definitivno biti dosta, ali ako vam nije dosta, naravno možete i sa hlebom jesti. Možete namazati humus na hleb ili tako nešto, ali danas nije to poenta. Zato što danas nikoga ne interesuje šta ćemo da jedemo, već da li ćemo izdržati. I pravo da vam kažem, ovaj challenge mi već teško pada. Zato što ja svoje jutro uglavnom počinjem sa kafom. Ovog jutra kafu nismo pili jer kafa nije zelene boje. Tako da sem kafe i vode uglavnom i ne pijem ništa drugo. Kupila sam za ovaj challenge neki zeleni sok, ali mi je tako nekako odvratan zbog boje, zato što se definitivno vidi da je veoma veštački. Tako da to nećemo koristiti danas, možda nekom drugom prilikom. I sada kada smo ga iseckali ovako, može i ovako. Tako
tako da ovo će definitivno biti velika porcija hrane. Sada ćemo uzeti tanjir, slažemo ovo lepo na tanjiriću da nam bude lepo i ukusno. Ovako, i treba mi ovo, da. Možda sam malo nervozna, to je samo zato što još nisam jela i jedva čekam da jedem, ljudi moji. Dragi moji, ovo je moj doručak, nadam se da ga vidite, veoma je zelen, sve je zeleno i sada ću sa uživanjem jesti. Želim samo da kažem da ovdje možda imamo malo previše ovih krastavica sa kojima i ne znam šta ću raditi ako ne uspijem da ih pojedem, što verovatno neću. Ali nema veze. Znači ljudi, nadam se da vidite da još ni pola nisam pojela, a već sam mrtva koliko sam se najela. Tako da svako ko kaže da se ne može najesti od jedne krastavice, veoma greši. Što se mene tiče, doručak je bio totalni uspeh. Ja sam se prejela. Sada je tačno 12:25, ne znam da li vidite, nebitno, nadam se da mi verujete. Znači pola 1 u suštini, ali ja moram krenuti da spremam ručak još sada, zato što verovatno će mi, to je moja neka pretpostavka, verovatno će mi trebati malo više vremena da skontam kako da spremim ovo. Jer već smo naučili u prošlom videu da Elizaveta nije neka kuvarica, tako da me je dosta vas i pitalo: ako ne umeš da kuvaš, zašto uporno snimaš videe kako spremaš hranu? Poenta je da ako ja uspem ovo da spremim, sigurno ćete uspeti i vi. Sada želim da vidim kako se sprema. Uputstvo za pripremu. Na litru ključale vode dodati 7 grama soli i 100 grama testenine. Vreme kuhanja otisnuto je na pakiranju. Ajde da otvorimo da vidimo mi da li je ovo uopšte zeleno. Sada kada se ispostavi da nije zeleno, evo uvidi se. Zeleno je! A kako sada, kada malo bolje razmislim, kako ja da znam koliko ovdje ima 100 grama? Zašto je ovo toliko komplikovano i zašto sam ovo toliko odvratno otvorila? Mislila sam da je u kesi nekoj, nisam znala da je samo ovako u kutiji. Ovo je odvratno, ljudi. Pogledajte ovo. Znači, treba nam, kako beše, uputstvo za pripremu, litar ključale vode. Dobro. Znači, treba nam litar ključale vode. Sad ćemo to nekako stvoriti. Voda će još malo postati ključala. Evo voda uskoro ključa, tako da... Evo naša voda. Evo sada ćemo staviti ovo u vodu. Ovako su lepo odvojeni, kao što vidite, u nekim kuglicama. I sada ćemo staviti nekoliko njih. 1, 2. Piše na pakovanju, ne znam da li me vidite, da treba da se stavi 100 grama, ali ja ću staviti iskreno onoliko koliko mislim da će mi biti dosta. Samo što ne piše koliko se kuva. Mislim da se kuva 6 minuta. Evo ovako, ručak se je ohladio, ja sam ga malo ranije spremila pa sam ostavila malo da se on ohladi, ja sam uživala, ali evo sada sam već gladna, tako da možemo jesti sada. Evo ga! To je moja bratanica, došla mi je u gosti, tako da... Eto, ako čujete neke zvukove, to je ona. Kao što i čujete. Sad ćemo je zvati Maša. Neće da se druži sa nama. Evo me! Tu si!
si, jel hoćeš da se družiš sa nama? Aha! Dođi ovamo. Evo je Maša, kaži ćao. Šaj, hajde. Polako. E sada uzimam pesto sos. I stavit ćemo sasvim malo, pošto kao što sam vam rekla, ja i nisam neki fan pesto sosa. Nije mi baš drag, tako da ćemo staviti sasvim malo. I iskreno da vam kažem, ovo izgleda odvratno jer je sve zeleno. Ne sviđa mi se uopšte. Dragi moji, mrzim pesto sos. Kako ću ovo jesti, ja stvarno ne znam. Inače, probala sam jednu od ovih tagliatela i one su preukusne. Ovaj pesto sos je onaj koji me brine, a morala sam da uzmem nešto jer nisam mogla da jedem tako, bez ičega ove tagliatele. Čak nisam ni soli stavila da, pošto je so bela, da ne bude da varam. Ajde, probat ćemo. Jo. Nije loše. Sad sreće stavila sam malo sosa i onda se baš i ne osjeća puno. Evo, dragi moji, ispostavilo se da hrana za koju sam definitivno mislila da mi se neće svidjeti uopšte, da je u stvari veoma ukusna i evo kao što vidite sve sam pojela. Evo tu je moja Maša, dođi. Dođi. Maši. Što se stidiš tad? Jel hoćeš da probaš ti ovo da mi kažeš kako ti se sviđa? Ne? Jesmo ja i ti najbolje drugarice? Možda ipak nismo. Eto drugari, evo ga skoro 8 sati, 7:43 i možete da pretpostavite, malo sam gladna. Za večeru ćemo spremati ovo. Instant krem supa od brokolija. Kaže bez kuvanja, što mi se veoma sviđa. Sprema se za 2 minute i to mi se veoma sviđa. I treba mi jedna šolja, to mi je ono kao malo. Ovako. Sadržaj kesice sipajte u šolju. Dodajte 0,2 litra ključale vode, promešajte i ostavite da stoji 1 do 2 minuta. To mogu. Evo, rešila sam dok čekam da jedem kiwi. Kiwi je zelen, tako da to snem. Sada ćemo ovo sipati ovdje, jel tako beše? Mešat ću ovom kašičicom samo zato što mi je veoma slatka. Kako ovo lepo miriše, ljudi. I raduje me što ima zelenu boju. Ovo sam se plašila da neće možda biti zelene boje, ali zelena je boje. Vrlo svetla zelena boja, ali je zelena. E pa drugari, večera nam je spremna. Posle ove večere idem pod tuš i onda u krevet. Da probamo sad. Dosta je slađa nego što sam mislila. I tako drugari, ja ću polako završiti sa svojom večericom, možda ću se prebaciti pored televizora, da pustim neki film, možda da gledam dok jedem svoju večeru, a vama bih želela da se zahvalim što ste gledali ovaj video, kao što isto tako gledate i ostale moje videe, veoma mi znači, ne mogu vam opisati koliko. Ponovila sam 300 puta, ali ponovit ću samo još jednom brzinski. Ako želite da snimam još ovih challenge-a, thumbs up this video. Počeli smo da pričamo na engleskom. Ako želite da snimam još ovih videa, lajkujte ovaj video, 300 lajka, thumbs up-a. I snimam naredni challenge u nekoj drugoj boji. Vi ćete mi pisati u komentarima koju boju želite da vidite.
Ili ako želite neki drugi video da vidite, slobodno mi pišite, radim sve. Inače sam, ko me zna ili ko prati moj kanal zna da sam šminker, tako da se bavim šminkom, mogu vam snimati neku šminku, mada šminku uglavnom snimam na mom kanalu na engleskom jeziku, na kome bi mi isto veoma značilo ako biste se pretplatili, možda pogledali neki video, prokomentarisali kako vam se sviđa. I pratite me na Instagramu, ovdje je moj username gdje me možete naći. Ako gledate moj klip, slobodno me tagujte na storiju, želim da vidim kako ih gledate. Repostovat ću sve vaše storije, mislim da će to biti vrlo interesantno. I to je to, drugari. Volim vas i ljubim vas puno. I vidimo se narednog puta. Ćao!